Что? Jedino mi Miška pada na pamet, ne znam. Jel je? Je, je, je. Dobro, onaj frčka i mora ljubo biti. Ovo je petko slukost. Livi. Ko je ovo? Ovo mi na nikog ne liči, moj. Da? Ko je ovo? Ne, mi ove ostale sam po frizuri, sad ne mogu ga po frizuri. Ne znam, Menel. Da. Je. Ovo je Pero. Pero. Dobro, ovo je Bati, pravi Bati.